Slušaj, i ja sam bila nova u školi i znam da je teško, ali obećavam, postane lakše. Ne znam, Sofija, ja prošla sam cijeli svijet i uzduž i poprijeko, baš sva oplovila mora. Moj dom je bio brod, ja Minotaure, prestigla sam u trgu, sa brda skakala sam, sa zmajem ruku pod ruku. Da, sve sam to prošla, nemam problem s tim, al kada treba zbližit se, baš sve upropastim. Ma usred guste džungle, ja dom bi pronašla, al u školi sam skroz izgubljena. Organiziraj prespavanac. Što je prespavanac? Ili se pridruži timu. Ne bavim se sportom. Možda možeš osnovati klub? Kakav klub? Pa, voliš pustolovine? Možda pustolovni klub. Savršeno! Osnovat ću pustolovni klub za princeze. A ja ću biti prva članica. Dobrodošla! Ma mnogo tog na svijetu tom, ja radi dobro znam. I prijatelja pravog steć sad možda kadra sam. Usred guste džungle